Dobro jutro, Borivoje, i tebi i svim našim gledaocima iz galerije Muzeja Ponišavlja. Moj sagovornik ovog jutra je kustos pedagog muzeja Tatjana Karanović i govorimo o izložbi koja će biti otvorena u ponedeljak, izložba posvećena Borivoju Popoviću, muzičkom pedagogu i umetniku. Tatjana, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i dobrodošli. Izložba dakle biće otvorena u ponedeljak, izložba posvećena Borivoju Popoviću i organizuje se povodom stogodišnjice od njegovog rođenja. Piroćanac koji je itekako vredan pažnja, o kome se možemo da kažemo malo zna u Pirotu. Zna se verovatno u stručnim krugovima, ali ovako malo. Ko je bio Borivoje Popović i zbog čega zaslužuje i ovu izložbu, ali i pažnju? Ovako, dobro jutro još jednom. Borivoje Popović je stvaralac, umetnik, kompozitor, dirigent, vrstan muzički pedagog, autor mnogih udžbenika solfeđa. Znači, nema tog početnog muzičkog obrazovanja bez Borivoja Popovića. Mnogi od nas bez Bore Popovića, mnogi od nas imaju u onim knjigama koje čuvaju kod kuće, ja verujem, i mi pevamo udžbenik muzičkog vaspitanja, autor je Bora Popović. Znači, svi smo, da kažem slobodno, skoro svi smo počeli svoje muzičko obrazovanje zahvaljujući Bori Popoviću. Pritom, sada treba reći u stvari zbog čega izložba. Izložba će biti otvorena i biti u Pirotu na inicijativu ogranka Srpske akademije nauke i umetnosti, koja radi ogranak u Nišu, i uz komunikaciju koju smo na njihovu inicijativu ostvarili zahvaljujući akademiku koji je predsednik tog ogranka, Ninoslav Stojadinović. Njihova inicijativa se sastojala u tome da i Pirot treba da vidi deo programa koji je bio posvećen obeležavanju stogodišnjice rođenja Bore Popovića, a to se sve desilo u novembru 2018. godine. Da kažemo da je Borivoje Popović rođen u Krupcu 1918. godine i bio je profesor, dugogodišnji profesor Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Kažu da delatnost Popovića u svojoj biti predstavlja redak spoj umetnosti i pedagogije. Širina interesovanja, ideja i stvaralačkog duha oslikava apsolutno svaki segment njegovog bogatog opusa. To piše Dragana Todorović u promo materijalu upravo o radu Borivoja Popovića. Da, Dragana Todorović, taj citat iz, u suštini, iz tog programa kojim je obeležena stogodišnjica njegovog rođenja, a akademija je održana u Grodskoj. U Grodskoj je, eto, malo možda nekih podataka o porodici, radila i njegova ćerka Nevena Popović, vrstan pijanista, nažalost, više nije živa. I to sve upotpunjuje u stvari sliku o njemu. Vrstan stvaralac, umetnik, muzički pedagog, za koga se vezuje mnoge kompozicije vezane za hor, horske svečanosti u Nišu takođe, rekoh već, udžbenici solfeđa, tako da ta činjenica se rodio u selu Krupac, u selu koje je pored Pirota, daje nam za pravo da se Pirot svakako i pojavi na toj nekoj mapi gde bi se ova izložba pokazala. I rekoh već, ona je deo tog programa kojim se obeležava 100 godina od njegovog rođenja. Šta je sve deo ove izložbe? Koja će biti tako? Da, ovde su panoji na kojima je predstavljen njegov život i rad, hronološki podaci koji se odnose na, eto, na činjenicu da je, recimo, 1918. rođen 20. aprila u Krupcu kod Pirota, Škorovo se u Pirotu, Leskovcu, Sremskim Karlovcima i Beogradu i tako dalje i tako dalje, sve do 1994. godine kada je umro u Beogradu. Pritom, s druge strane, prikazan je njegov pedagoški rad i sve ovo što smo pre toga rekli, njegov rad kao kompozitora, kao muzičkog stvaraoca i umetnika, i to je sve prikazano na 10 panoa. Panoji su, rekoh već, deo tog programa kojim se obeležila stogodišnjica od njegovog rođenja. Hoće li biti gostiju na otvaranju? Svakako, već smo rekli šta otprilike sadrži postavka. Na otvaranju će naravno biti predsednik ogranka Srpske akademije nauke i umetnosti u Nišu, akademik Ninoslav Stojadinović, a čućemo svakako i reč autorke, to je Vesna Gagić, inače
bibliotekar savetnik u Univerzitetskoj biblioteci Nikola Tesla u Nišu. Koliko će postavka biti u galeriji muzeja? Piroćanci će imati prilike da izložbu vide narednih mesec dana, odnosno od 18. marta do 18. aprila. Nadam se da smo ovim malo zainteresovali Piroćance da nešto saznaju o ljudima o kojima zaista malo znamo. Ja mislim da sada krenete i sa nekom anketom po gradu, da li u centru ili negde dalje. Mislim da će zaista malo ljudi znati ko je bio Bora Popović, osim onih koji su bili njegovi studenti, koji su danas muzički pedagozi i tako dalje, ili oni koji ga znaju iz Krupca, iz sela gde se rodio i gde je boravio tokom leta. Tako da sve zajedno mislim da će izložba pokrenuti ovako malu inicijativu da malo više saznamo, da se možda setimo i Vojislava Ilića i Dragutina Gostuškog, naravno, tu je škola sa njegovim nazivom, i Vojislava Vučkovića, ali eto, od ponedeljka mesec dana ćemo posvetiti Borivoju Popoviću, muzičkom pedagogu, kompozitoru, dirigentu i Piroćancu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Molim. I eto, čuli ste, dakle, u ponedeljak je otvaranje izložbe o životu i radu Borivoja Popovića, organizovanje ove izložbe u Pirotu, zahvaljujući ogranku Srpske akademije nauka i umetnosti iz Niša, Univerzitetskoj biblioteci Nikola Tesla i Fakultetu muzičke umetnosti iz Niša u saradnji sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot i Muzejem Ponišavlja. U 18 sati u ponedeljak je otvaranje ove izložbe. Studio.